Povoljni vremenski uslovi početkom marta i krajem februara izmamili su poljoprivredne proizvođače da izađu na svoje njive i krenu polako u pripremu oranica za prolećnu setvu koja bi trebalo da krene već krajem marta ili početkom aprila meseca, sve u zavisnosti od vremenskih uslova i pripremljenosti i poljoprivrednika, ali i oranica. Šta treba sejati tokom proleća? Kada treba započeti setvu, kojim hibridima? O tome u jutarnjem programu u televiziji Jesenica razgovaram sa Anom Simić, diplomiranim inženjerom zaštite bilja, promoterom kompanije Corteva. Ana, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, nekako mart mesec, lepo je vreme, temperature su negde oko 20 stepeni, pa poljoprivrednici već uveliko razmišljaju o prolećnoj setvi. Kompanija Corteva je prošle godine započela jedan projekat rane setve. Šta je rana setva? Pa da, mi smo prošle godine prvi put u Srbiji počeli sa projektom rane setve. I u suštini sve zemlje u Evropi i u svetu su svoju setvu pomerili za nekoliko nedelja ranije, što zbog klimatskih prilika, a što zbog mnogih prednosti koje nam donosi rana setva. Mi smo taj projekat prošle godine postavili u mreži ogleda na nekih 60 lokaliteta u cijeloj zemlji. Uzeli smo 4 hibrida iz različitih faogrupa zrenja i podelili smo u 2 roka setve. Prvi signal prošle godine za setvu dat nam je 17. marta, što je našim proizvođačima veoma rano. Međutim, datum ne treba da se vezuje za početak rane setve, već to treba da bude moment kada se steknu minimalni uslovi za start. Mi smo merili temperature zemljišta od 10. marta i kada su se svakodnevno u isto vreme i kada su se te temperature, znači, ustalile na 8 stepeni, nekoliko dana je bilo, znači, 8 stepeni, mi smo počeli sa setvom u Srbiji. Ja sam konkretno u Košiljevu, na mom delu terena, pošto ja držim Svilajnac, Lapovo, Smederevsku Palanku i Veliku Planu. 21. marta smo posijali kukuruz i nakon toga je 23. marta došlo do naglog pada temperature, došlo do zahlađenja, pa čak je pao i sneg. Međutim, bilo je, znaju proizvođači, i jako sušno proleće i neujednačeno i teško nicanje. I ta vlaga je svakako dobro došla. Naravno, taj kukuruz je prvi nikao u selu, prvi se uvrstio, bio je zaista fenomenalan. Uopšte nije bilo problema ni sa sklopom, tako da smo na kraju, da sumiram sve ove rezultate, svih 60 ogleda, dobili smo, iako kišna godina nije reper za ranu setvu, pre svega je za sušne regione i za sušne godine, dolazi do mnogo većeg izražaja rana setva. Mi smo imali, znači, kod ranijih hibrida, imali smo za nekih 300 kg bolji prinos i 0,6% bolju vlagu u žetvi, a sa kasnijim hibridima imali smo oko nekih 500 kg bolji prinos sa čak 1% nižom vlagom u žetvi, što su rezultati od ove godine. Mi ćemo da nastavimo projekat i vidjet ćemo kakvi će biti dalji rezultati, a samo da kažem da su još prednosti rane setve. Dobijamo biljke koje su niže, koje imaju dublji korenov sistem, koje su dosta tolerantnije na sušu, jer sve biljke koje su ranije posejane, kada dođe period suše, one svega 25% svog vremena provedu u tom periodu suše, dok biljke kasnijih setvi provedu nekih 70% svog vremena u periodu suše. Samim tim, znači, imamo i nižu vlagu u žetvi, a takođe i bolje prinose, i na taj način ja bih i zamolila i proizvođače da probaju na pojedinim parcelama, da urade oni sami, da postave za sebe, i ja garantujem da će rezultati biti sigurno dobri, jer naročito pionir, seme koje treba da se koristi za ranu setvu, da bi se izdržali ti nepovoljni uslovi u ranoj setvi, mi upravo nudimo takvo seme, jer naše seme za ranu setvu mora da bude zaštićeno insekticidnim tretmanom, obavezno,
tako da mi imamo seme koje ima i biostimulator, Lumi Bio Keltu i insekticidni tretman, a takođe i dobru fungicidnu zaštitu, znači kompletnu zaštitu za bolesti, štetočine i plus biostimulator. Evo dakle, što se prošle godine tiče, pokazalo se to kao dobro i verujem da sada u razgovoru sa poljoprivrednicima obilazite polja i poljoprivrednike i kontaktiraju vas, savjetujete ih da i ove godine krenu u tu ranu setvu, da koriste hibride kompanije Corteva, dakle Pionir seme. Vreme da se razmišlja o izboru hibrida, je li tako? Yes. Na tržištu veliki izbor i mnogih proizvođača i veliki broj semenskog materijala, zašto da se odluče za Pionir seme? Pa mi imamo veliki broj hibrida iz svih FAO grupa zrenja, zaista veliki izbor. Hibridi su nam jako dobri za pre svega skidanje uzranu, imamo i pogodne hibride za berač, a takođe i dobre silažne hibride koje koristimo za pripremu kvalitetne silaže. U FAO grupi 200 imamo jedan novi hibrid koji se prošle godine pokazao odlično, 9074. U FAO grupi 300 takođe veliki broj hibrida, preporuka je 9300, 9757. Mi nismo uspjeli da hibride iz uvoza koji su trebali da stignu nisu stigli, tako da 9537 ljubitelji ovog hibrida mogu slobodno da zamene sa hibridom 9757 koji je odlična zamena. Takođe svake godine izbacujemo nove hibride iz različitih FAO grupa zrenja i ove godine imamo još jedan nov hibrid, pojačanje u FAO grupi 300, 9889, hibrid koji je odličan i za pripremu rane silaže. Što se tiče FAO grupe 400, tu je naš najprodavaniji hibrid u Srbiji zadnjih nekoliko godina, 9911, prošle godine je imao zaista rekordne prinose, imao je odlično otpuštanje vlage, s obzirom da je on malo teže otpušta vlagu, prošle godine zaista iznenadio, kako sa prinosima, tako i sa otpuštanjem vlage, sve preporuke i za 0023 i 0074, znači to su naši hibridiste rane FAO grupe 400, u FAO grupi 500 standardno 412, 216, sada imamo novi hibrid iz FAO grupe 490 koji je namenjen da zameni, znači hibrid 217 koji je namenjen da zameni dobro poznati 216. 216 je jak hibrid, naš prvi Aquamax hibrid, tako da apelujem proizvođačima i da u svojoj setvenoj strukturi imaju hibride uvek različitih FAO grupa zrenja, malo ranije, ali da i ne beže od kasnijih hibrida, jer mi imamo jako dobre hibride u FAO grupi 600 koje odlično otpuštaju vlagu i ako se sećaju se proizvođači, pre 3 godine smo sa optimalnom vlagom u žetvi na vreme skidali hibride u zrnu koje su FAO grupa 740, tad silažni hibrid 1535, svi proizvođači su skidali u zrnu, imali su rekordne prinose i bilo je odlično otpuštanje vlage, tako da nikad ne znamo kakva će biti godina, pa samim tim je i rizik posejati jedan hibrid, znači uvek treba imati kombinovati na velikim površinama. Jeste, jeste, to je isto preporuka. A ukoliko žele da zasuju možda neki nov hibrid koji ste vi prijavili i koji stoji u vašem katalogu, evo tu su i lideri, ali i budući šampioni, dakle ipak treba probati nešto novo. Uvek. Rizikovati, je li tako? Naravno. Vi ste tu da pomognete iz kompanije i kada je u pitanju i zaštita bilja i sama setva i čitava ta procedura vezana za izbor hibrida. Dakle, kompletni hibridi mogu da se pronađu, vaš katalog je ovo i tu su svi hibridi koji su, znači, sa svim karakteristikama i sa ranom setvom, sve što je vezano za hibride kukuruza i u pitanju su Pionir, je li tako, Pionir seme. Pakovanja su, evo mi imamo već jedno vaš primer semenskog kukuruza, ova količina dovoljna je za površinu? To je za 25.000 biljaka, znači vreća, imamo znači takve vreće, pa uglavnom od 2,5 do 3, zavisi od terena i od proizvođača. Dovoljno je za 1 hektar kukuruza? Da, da. Ali svakako za sve mogu da vas kontaktiraju i vas,
vi ste stalno na terenu, yes, da se informišemo o svemu ovome. Na ovom području koje vi zapravo držite i koje je centralna Šumadija, ima dosta poljoprivrednika koji seju suncokret, a da, tu je i kompanija Corteva, ima i svoj semenski materijal. Jeste, da. Naše suncokrete odlikuje odličan start, ujednačeno klijanje i nicanje. Seme je tretirano sa fungicidom novije generacije, to je fungicid Lumisena, koji pruža odličnu kontrolu bolesti i predstavlja korak napred u zaštiti od plamenjače suncokreta, koja je ekonomski značajna bolest i koja je veoma skupa za naše proizvođače. Znači, samim tim početni start zaista mnogo znači i sve preporuke za naše hibride suncokreta. Imamo više suncokreta, imamo dva takozvana obična LL06, LL125, to su hibridi koji daju jako visoke prinose, zatim ekspres hibridi, najprodavaniji LE25 i LE29, koji su zaista jaki hibridi i dosta se seju na našim terenima. LE25 imaće svoju zamenu, a to je LE136, suncokret koji je prošle godine kod mene u tri ogleda je pokazao znatnu razliku i dao odlične prinose. Znamo da prošla godina nije bila za suncokret najsjajnija, ali ja ipak apelujem proizvođačima da ne odustaju od suncokreta, jer je sad velika je potražnja za kukuruzom. Mislim da ne bi trebali da odustaju, suncokret ne voli vlažne godine, tako da opet ukoliko bude sušna godina, suncokret će tu pokazati dobre rezultate, bolje nego kukuruz. Tako da je moj savjet da ipak ne odustaju od površina pod suncokretom. Novi hibrid 136 isto, znači, preporučujem svima za probu. Tu su i jedan hibrid iz Clearfield tehnologije LP130, a imamo i visokolenjske hibride, novi HS144, HS113, ali to su hibridi koji se moraju gajiti u prostornoj izolaciji, gde bi trebala parcela drugog suncokreta da bude nekih 500 metara, jer to su hibridi posebne namene. Kod nas još uvek nema otkup za te hibride, ali ljudi gaje i ovako daju odlične prinose, tako da imam i neke proizvođače koji seju HS118 i jako su zadovoljni sa tim suncokretom. Što se tiče novine kod suncokreta, jedno novo sredstvo, novi herbicid Vibala, koji je namenjen za suzbijanje širokolisnih korova, ali sada šta je novo? Znači, može da se primeni u svim suncokretima, bez obzira koje su oni tehnologije, znači, i u običnim suncokretima, i u suncokretima ekspres tehnologije, Clearfield tehnologije, Clearfield plus tehnologije. Znači, bukvalno u svim suncokretima imamo sada jedno sredstvo koje odlično štiti, pre svega od ambrozije. Ambrozija je postala veliki problem, najveći u Vojvodini, u Negotinskoj krajini, međutim i kod nas u pojedinim selima, u ratarima, polako počinje da se širi i sve je veći problem suzbiti je, jer je stvorila rezistentnost na mnoge preparate. Tako da je Vibala odlično rešenje i isto već imam proizvođače sa kojima ću ove godine odraditi, znači, dosta Vibale. Rezultati su odlično delovanje na ambroziju, odlično delovanje na čičak, na pepeljuge i druge problematične širokolisne korove. Tako da, eto, sada i proizvođači koji seju obične suncokrete imaju rešenja, znači, ukoliko dođe do problema sa širokolisnim korovima. Ana, koje su to površine koje se zasaju pod kukuruzom i pod suncokretom kada je u pitanju Pionir seme i kompanija Corteva, otprilike u ovom delu koji vi zapravo pokrivate? Pa ja sam ovde, znači, na četiri opštine, sad ne znam tačno, oko 2.000 do 3.000 hektara se zasaju kukuruzom i proizvođači su zadovoljni. Suncokret oko 1.500 do 2.000. I zadovoljni su proizvođači onim što se na kraju... Pa potražnja je velika.
Eto, ja kad sam počela 2015. do sada, mislim, zaista idemo svake godine na gore i proizvođači su zadovoljni i ja mogu da preporučim uvek, znači, i da stojim iza kompanije, jer zaista je broj jedan i u svetu, a i kod nas. Dakle, eto, preporuka da se sejuje kukuruz, hibridi Pionir, Pionir brand, dakle, eto, da se malo potraži poljoprivrednim apotekama, eto, čini mi se, malo je problem ove godine sa semenskim kukuruzama. Jeste, deficit je sa semenima, mi smo se svojski potrudili, znači, da zahvalim i distributerima i apotekarima i proizvođačima, zaista smo uspeli da obezbedimo naše proizvođače sa semenima. Ostale su još neke količine u apotekama, pa eto, može i moj broj telefona ili ljudi da me pozovu, da ih uputim da odu da kupe. Trebalo bi da se strpe, verovatno će imati još neke količine 99-11 koje treba stići. Suncokret je isto stigao, krenula je i njegova distribucija, tako da biće, ja mislim, na kraju sve kako treba. Svakako. Da li možemo da ostavimo vaš kontakt telefon? Može, da. Evo da kažemo, Ana Simić, koja pokriva područje Svilajnca, Velike Plane, Smederevske Palanke i Lapova, 062 80 47 864. Ana, iskoristit ću vaše gostovanje da vas pitam, s obzirom da si inženjer zaštite bilja, hladan period tokom februara meseca naneo je veće oštećenje na pšenici, tačnije na ozimim kulturama. Lisna masa je požutela. Da li će to uticati na rod pšenice? Da li ćemo možda imati nešto manje roda? Evo, lepše vreme ide, očekujemo da pšenica krene da buja. Da, pa sad zavisi od vremena setve pšenice, jer pšenice koje su bile nešto više i koje su pustile klas na terenu, što sam videla, teško da će moći da se oporavi, mada takvih pšenica nema mnogo, a pšenice koje se izmrzle zbog velikih temperaturnih kolebanja, znači, će se oporaviti. Pšenica je malo lošije ušla u zimu i sve te stadijume koje ona trebala da prezimi, ipak su bili loši uslovi, ali savjet proizvođačima kad budu radili sad prvi herbicidni tretman za zaštitu od korova i bolesti, da urade i aminokiselinu, da malo pomognu pšenici da ona što pre taj stres prevaziđe. Ja bih isto tako napomenula i da mi imamo dva odlična preparata za zaštitu korova u pšenici, a to je Lancelot. Proizvođačima je dobro poznat ovaj preparat, ima dve aktivne materije, suzbija sve širokolisne korove u pšenici, ima odlično dejstvo na rizom. Tako da moji proizvođači koji imaju problema sa palamidom, primjenom Lancelota su rešili problem na njivama. Sve preporuke za ovaj preparat, zato što se jako brzo usvaja, sat vremena nakon primjene i ne može se isprati, a takođe ima dug period zemljišnog delovanja. Palas i Palas Star su preparati koji su ujedno za suzbijanje divljeg ovsa, koji se sve više širi i sve je veći problem kod nas, znači ujedno suzbijanje i uskolisnih korova u pšenici, kako i širokolisnih. Tako da, eto, ja bih u sledećoj emisiji da malo više pričamo o preparatima, pa ćemo da nastavimo razgovor. Ana, hvala najljepše za gostovanje u jutarnjem programu Televizije Senca. Verujem da su poljoprivrednici saslušali svakako vaše savete i kada je u pitanju setva i kukuruza i suncokreta, i kada je u pitanju zaštita pšenice nakon ovih izmrzavanja tih listića i te boje požutila. Dakle, pšenica će se ipak oporaviti. To je vaša očekivanja su svakako. Hvala najviše.